O, zdravo drugari! Zdravo drugari, zdravi bili, zdravi i živi bili. Jutros kad sam radio ovo moje autosugestivno tihovanje, ja sam shvatio zašto neki ljudi žive u okeanu svetlosti, a zašto neki u okeanu tame. Sad će Čiča Drvit to da vam ispriča. Elem, radim ja to, pričam. Ja živim u okeanu svetlosti itd. Kako već ide ono moje kazanije. I kad dođem do kraja i kažem ja sam svetlost, ja sam dodao sad, dosta sam izmenio ja tu autosugestiju. Kažem, ja sijam blistavom svetlošću i meni u trenutku odjednom dođe u stvari to zašto ja, odnosno neki ljudi hodaju u okeanu svetlosti, a neki u okeanu tame. Pa zato što sam ja u stvari ta svetlost. Gde god odem, ja zračim tom svetlošću, sijam blistavom svetlošću. A ovi ljudi što mrače tamom, gde god ode, oko njih je tama, normalno, jer oni mrače tamom. To je jedini razlog zašto se ljudi razlikuju. Svetlosni i ovi mračni. Eto, to sam ja teo da vam kažem. Ako vam se sviđa ovo moje kazanje, kliknite dole na subscribe, ovamo je na like, pa se vidimo. Ajde, zdravo.